Gospođa, meni su rekli da ova Malecka došla tu kod vas da kupi nešto. Jeste, ona je ulazila tu da kupi žvake. Žvake? I izlaze devojče, unutra su bili puni. Beoše dva, još dva deteta i... Svi zajedno išli? Ne, ne, ne. Ona je bila sama. Sama? Sama. I onda? Dete uze žvaku i izašlo je, a ja sam stala tu da si služi. Da. I šta ste čuli posle? Ja sam samo čula udarac, ništa drugo nisam, ja ni videla, ni... A jeste izašli posle tamo? Pa ja sam izašla, ono se skupiše, ne znam sad ni da li je bila na ulicu ili su je pomerili tamo, stvarno ne znam. A kad je to bilo? Prekviče. Da, ali u koje vreme? Tu negde oko, ne znam ni ja oko sada. Oko dva, kažu. Oko dva, jedan, dva, tako nekako. Gospođa, vi tu radite, ljudi kažu, je li pešački prelaz ili neki... To je sad i policija rekla da će da se angažu da stave, koliko ja znam. Policija došla odmah? Pa došla i policija je na pomoć. Ne znam ja baš, nisam bila napolje da vidim. Jel voze brzo to? Boga mi voze. Mnogo brzo voze. Mislim, ne znamo kako se to desilo. Uviđaj je urađen, da li je čovjek vozio sporo, da li je dete istrčalo, šta se desilo. To će policija uvijek, ne znam ja to. Hvala vam lepo.